umetnost slepim in slabovidnim, še z drugim čutilom, kot je samovid, torej še z tipom, zvokom, vonjem. In gre za projekt, evropski projekt, Kulturna Evropa. V tem projektu smo trije partnerji iz Slovenije, Hrvaške in Srbije. V okviru tega projekta smo izvedli že kar nekaj delavnic za slepimi in slabovidnimi, zdaj potekajo te razstave, zaključili pa bomo z eno večjo prireditvijo v Arboretumu, kjer se bodo postavile tudi 3 skulpture za slepe in slabovidne. Danes bomo otvorili razstavo kolega Ivana Bona iz Srbije in jaz mu kar predajam besedo, da bo povedal par besed o svoji razstavi in vse. Dobro večer svima. Nije problem na srpsko-hrvatskom da pričamo, može da razumete. Če Jordan prevodi. Sam malo bom povzemal, no? Onda polako da pričam. Ja, problem. Ja sam Ivan Bon, ja sam docent vajarstva na Fakultetu savremenih umetnosti u Beogradu. Predajem kiparstvo i vajarstvo i digitalno modelovanje. Inače se bavim zvukom, zvučnom skulpturom. Pošto se bavim i muzikom, negde je zvučna skulptura bilo rešenje da povežem i skulpturu i muziku. Imam tu grupu Mistake odavno iz Beograda. Tako da ove zvučne skulpture, evo, to je neko polje mog rada, nešto čime se bavim ja već više od 20 godina. Do sada sam imao 17 samostalnih izložbi, imao sam nekih skulptura u javnom prostoru, nagrada i tako dalje. Ali eto, velika mi je čast da sam uključen u ovaj projekat za slepe i slabovide, tako da sam eto imao tu sad priliku da imam izložbu ovde i da napravim radove koje su prvenstveno posvećeno slepim i slabovidim osobama, onima koji mogu ovo da nekako dodirno percipiraju zvukom. Posle ću pustiti zvuk, sad smo isključili zvuk ove priče. U svakom slučaju, ideja jeste da skulpture, ono što ja radim, da skulpture svojim oblikom, pored toga što one pojačavaju, modurišu, oblikuju zvuk, da one nekako pojačavaju karakter tog zvuka, to jest da zajedno grade priču sa ovim zvukom. Da li ste razumeli? Če Jordan da brzo. Ajde, izvini. Tole, jaz bi mogoče na hitro povzel od profesorja, docenta Ivana Zona to predstavitev, torej prihaja iz Fakultete za sodobne umetnosti iz Beograjske univerze in se že 20 let ukvarja, bi rekel, z umetnostjo, z skulpturami, ki jih povezuje z zvoki, ima tudi svojo, bi rekel, glasbeno skupino, s katero redno trenira in skratka išče na nek način modalitete, kako povezati te taktilne vsebine v umetniškem smislu z zvokom. In bi rekel, s tem se ukvarja tudi, bi rekel, z Društvom slepih in slabovidnih v Beogradu, ki mu pomagajo pri tem svojem delu, da, bi rekel, in tukaj vidimo nekaj rezultatov, ki jih je prinesel iz Beograda. To je to. Da, ok. Za ovu priliku sam pravio te skulpture koje ako mogu da idu pod ruku, da možete vi da ih opipate, tako sam ih nekako i gledao, pa onda sa zvukom da to vama bude interesantno. Rađene su od različitih materijala, od imamo 3D print, od imamo bronzu, gumu, ovde je metal, vareni metal, cevi. Ovo je opet 3D print, ovo je guma, ovo je neki ready-made. Ono tamo je polijester koje je sklopljeno glatko. Znači ima kombinacija glatkih i rapovih formi, toplih i hladnih i da bude širok dijapazon. Tamo je kamen izložen, ono je u kamenu rađeno. Tako da imamo puno materijala i da onda slepimo ovo bude interesantno kada oni to dobiraju i kako oni mogu da percipiraju
ove radile? Ja, skratka, materijali, razstavljeni eksponati, skulpture so iz različnih materijalov namenoma, da bi lahko slabovidni in slepi tudi začutili, kakšna je razlika med materijali od železa do gume, gline, plastike, skratka, pa tudi kamna. Ravno v tem je namen, da to različnost poskušamo tudi v možganih zaznati. Da. Znači, oni su nekako rađeni u principu u parovima, kao diptisi. Ove zajedno spuštaju levi i desni kanal, gdje pojačava i onda zajedno grade zvučnu sliku. Ove dve takođe, znači podeljeni su u parovima, ali sve zajedno, one kao da imaju jedan dijalog veliki, kao da zajedno pričaju i zajedno prave taj zvučni ambijent. Avtor je namenoma dal te skulpture v pare, skratka naj bi ti individualni pari odražali eno močno vsebino, hkrati pa vse skulpture, ko jih vključimo zvočno, predstavljajo eno skupno celoto. Jest, da. I evo mogu da ispričam za primjer, ovo je srce metalno, koje sam ja napravio, to je rad posvećen moje majci. Ona je umrla pre 2 godine i kada je bila, pošto je bila u komi, jedino je srce tada radilo i posljednji put kad sam je video živu, ja sam, eto, došao na ideju da je napravim nakon toga taj rad koji je posvećen, znači napravio sam pesmu koja je otkucaja 48 BPM beat per minute. I to je, u stvari, pesma je u tom tempu i pesma se čuje iz ovog srca, na primjer. Ove dve skulpture, one su disanje, ovde jedna udiše, jedna izdiše, posvećene su kad ronimo, onaj snorki, pa kad držimo onaj disaljku, onda se prilike to ono što čujemo, to je naše disanje. Ovo su, recimo, dve apstraktne forme koje su nastale posvećene tim apstraktnim zvucima, tako da, eto, to je prilike. One tamo u kamenu, one nisu ozvučene, ali namerno nisu ozvučene, to su, naziv tog rada je prostor u zvuku, space in the sound, sound in the space, i one su zamišljene da isečemo, pošto su samo delovi ušiju, kao da smo isekli ostatak glave i ostavili samo te delove ušiju, a odnosi se na ovaj prostor između ove glave. Tu se dešava u glavi, se dešava u muziku. No, zanimljivo je to, da je avtor posvetil to skulpturo železnega srca dejansko svoji materi, ki je dobil idejo seveda o umiranju svoje mame, ki je bila v komi in je dejansko začel razmišljati, kako bi rekel to. In srce je seveda delovalo, kljub temu je razmišljal, kako bi to vizualiziral in naredil dejansko neko takšno abstraktno oziroma konkretno obliko srca. Hkrati, bi rekel, je tudi kreiral eno glasbo, ki v bistvu ne bi ponazarjala ravno to bivanje srca. In potem seveda povsod so učinki glasbe, razen pri dveh kamnitih skulpturah, ki predstavljate dve ušesi kot stereo. In skratka medsebojno sodelujeta tako ali drugače. To je to. Otprilike, ja ću sada pustiti ovaj zvuk da čujete i vi možete... Ja, bravo Ivanče! Tukaj so zdaj zvočniki, pa se že če pridete zdravo, vidite tako pač organske, zelo abstraktne forme. To su abstraktne forme, ovo jeste kao... Čekaj,